Visoka tehnička škola strukovnih studija iz Subotice u četvrtak i petak biće domaćin 34. međunarodne naučne konferencije Nauka u praksi ili ti Science in Practice. Sa mnom u studiju su Livija Sedmina, koja je i profesorka engleskog jezika i direktor visokotehničke škole Igor Füssner. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Kako ste? Hvala lepo. Vas prehlada verovatno nije još uvek uhvatila. Niti će, verovatno. Držimo se. Lidija, jako mi je drago što si opet sa nama ovde. Evo, što sam i rekao na početku, godinu dana. Malo smo dugo čekali, ali nauka u praksi. Evo opet došlo vreme konferencije. Ovo nam je jedan jako dragi projekat, 34. po redu naučna konferencija Science in Practice. Ovo je u suštini jedna putujuća konferencija, uvek u drugom gradu kod drugih domaćina, sad opet kod nas. I skupljamo ljude pomalo iz okoline. Imamo učesnika sa fakulteta iz Pečuja, sa fakulteta iz Osijeka, ali također imamo učesnika iz Nemačke, iz Bremena, sa tamošnjeg strukovne visoke tehničke škole i iz Schweinfurt-Würzburga. Tako da pomalo imamo priliku da vidimo kakva je situacija i u našim prostorima, recimo sa sličnim problemima se nalazimo i u Pečuju i u Osijeku, a recimo kako to rešavaju druge zemlje sa drugim, recimo, tehničkim pozadinom. Ali, kažem, ovo nam je potrebno da imamo taj slavni okrugli sto i da imamo priliku da ispričamo zajedničke projekte, zajedničke probleme i možda čak različita rešenja. Igore, koliko je ova konferencija zaista i bitna za Visokotehničku školu strukovnih studija? Pa prvo samo da se vratim malo na bolest. Ja sam baš preležao bolest, tako da... Nećete dobiti od mene, ne brinite, ovo je prehlada, nije virus. Ja sam pod antibioticima, tako da sam imun na sve. Sama konferencija je za nas važna zbog toga što je to jedna od tri konferencije koju mi organizujemo, ako smem čisto da ih nabrojim. Apsolutno. Jedna je MEH-EDU konferencija, ona je izrasla iz jednog IPA prekograničnog projekta pre nekih 5-6 godina i ona se bavi mehatronikom i praksom i edukacijom. Druga naša konferencija, ona najveća u stvari koju mi imamo, je ta famozna SISI konferencija, ali ona je više okrenuta ka informatici, primenjenoj matematici i tako dalje. Tako da je ova treća, Science in Practice, koja je inače najstarija, ona više okrenuta elektrotehnici, mada u poslednje vreme kako je došlo do nekog spajanja svih tih tehničkih struka, pa izrasla je jedna nova disciplina, sad popularno nazvana mehatronika, ona na neki način i sad pored elektrotehnike sve više privlači stručnjake iz informatike, stručnjake iz oblasti mašinstva, pa čak i stručnjake iz oblasti organizacionih nauka. Tako da, ove tri konferencije praktično pokrivaju taj neki spektar naših struka koje mi obrazujemo i zbog toga su nam sve tri jednako važne. Ali ova nam je posebno draga jer je bila prva u kojoj je visoka škola, tada viša škola, učestvovala kao suorganizator. E sad, s obzirom da radite sa studentima, kolika su vaše iskustva što se studenta tiče da su zainteresovani za inovacije? Ajde, Livija, ti prvo, slobodno. U suštini, ajde da kažem, u svakoj grupi ima onih koji su tamo čisto da bi završili i da bi stekli taj slavni papir na kraju priče. To, nažalost, tako, ja verujem, svugde. Ali, obično, ima studenta koji su voljni da ulažu trud i rad, da upoznaju neke nove tehnologije, nove inovacije. Ja znam, ali možda ćeš ti više pričati o tome, da često odemo u neku firmu, u neku instituciju, da vide i primenjeni deo onog što uče u suštini. Tako da jesu zainteresovani. Naravno, ja s moje strane probam da to prikažem iz engleskog ugla, ono kako je to, i uvek da objasnim da bez engleskog, nažalost, jako teško je preživljavati u ovoj struci. Ali jeste, imamo dobre iskustva. Igore, vaše mišljenje? Pa samo da se nadovežem na ovo što je Livija malo pre rekla. Pre neki dan su bili predstavnici kod nas u školi iz grada Segedina koji pokušavaju da istraže i ovaj prostor, ovo okruženje, zbog toga što i tamo, kao i u Subotici, ali možda u Segedinu još malo i više, dolaze dosta stranih firmi i oni traže
stručnjake svih mogućih i nemogućih profila, posebno tehničkih struka u poslednje vreme, ali jedan od glavnih uslova jeste poznavanje jezika. Mm-hmm. Mi imamo tu sreću da naši studenti uglavnom znaju mađarski i srpski ili jedan ili drugi jezik, ako imamo sreće oba, mi ih pokušavamo naučiti i engleski jezik i malo i nemački, međutim to je ono jedan od preduslova uopšte za posao, tako da to jeste veoma važno. S druge strane, naši studenti jesu zainteresovani za inovacije, ali naravno ne svi. Međutim, mi pokušavamo sada i mislim da smo na dobrom putu da na neki način vratimo firme u visoko obrazovanje. Znači svakodnevno imamo razgovore sa predstavnicima raznih preduzeća, uglavnom se trenutno fokusiramo na Suboticu i okolinu. Imamo sreću u nesreći, bez obzira ko što rekao, da je Subotica sad jedan grad gde sve više ima preduzeća i proizvodnih i onih koji se bave programiranjem. Nama je to dobro. Još samo da ubedimo i roditelje i srednjoškolce da je to stvarno dobro, da se upiše i prijavi što veći broj ljudi, budućih studenata, i onda će među njima sigurno biti i više onih koji su zainteresovani. Jer ovako mi dovedemo često puta firmu, oni sad možda predstave i nekakav projekat i onda se nađe nekoliko studenata, ali trudimo se da to bude sve više i više, a to ćemo postići tako ako svi zajedno shvatimo da ima ovde budućnosti za nas i pogotovo ovim strukama ima budućnosti, kažem, sve više i više, i često puta ljudi kreću sa tom pretpostavkom tu ništa ne valja, treba otići. Da. Međutim, ako kada malo bolje pogledaju, evo, recimo, naši studenti koji završe, praktično svi nađu posao, osim onih, naravno, koji ne žele da ga nađu. I to u struci u poslednjim godinama. Ali ono što bi fascinantno, Olivija je to bila malo pre rekla, da ima još uvek onih studenta koji žele da završe školu, eto, čisto da dobiju taj papir. Poznato da Visoka tehnička škola strukovnih studija nije laka škola. Znači, ne mogu da shvatim kako to još uvek postoje takvi studenti da će, eto, da završe, čisto da završe. To nije gimnazija, srednja škola, ili to nisu srednje škole, nego je opet, ovo je opet Visoka škola, odnosno tehnička škola strukovnih studija. Kako to? Mislim, to mi nije jasno i dalje. Da, pa možda bih ja na to mogao da pokušam da dam neki odgovor, u stvari neko moje viđenje. Mi u stvari kada nastupamo trenutno u srednjim školama, barem ja obično idem sa tom famoznom rečenicom, ne želeći tu nikoga da uvredim ili da povredim, ali nekako da ih privučem, da im obratim pažnju. Obično krećem sa time, ljudi, ok, srednja škola je super, ali danas svi završe srednju školu. I to vam je startna pozicija otprilike kao pre 30-40 godina osnovna škola. Znači, jako je to dobro, jako je to lepo, međutim, svi završe, barem na papiru. Da. I to vam je u prvom trenutku, u prvom koraku jako teško. E sad, nego, upišite se negde dalje. I mnogi to poslušaju, ali nažalost ne razumeju da upiši se negde dalje, naravno, znači jednu mogućnost da se ti obrazuješ, da stekneš neko iskustvo ili životno ili stručno. Nego oni misle, ok, sad sam se ja upisao, pa ću ja nešto tu da završim, dobit ću neku diplomu i onda vidjet ćemo šta ćemo. Međutim, ja mislim da se u poslednje vreme to ipak menja. Da. Tako da, ja sam po tom pitanju optimista, malo sam pesimista po pitanju broja dece koje uopšte dođu do toga da mogu da se upišu, jer jednostavno ima nas koliko nas ima, da. Ali opet s druge strane sam optimista da će sve više ljudi da se upišu zbog toga što vide da od toga ima neke budućnosti, a ne samo zato da ćemo imati neki papir, pa ću onda možda, ne znam, ni ja nekom poznanstvom, vezom negde da se zaposlim ili neću da se zaposlim. Naravno ima i toga, da. Ali generalno ja mislim da to manje više u opadanju. Već je problem to što danas deca kada završe srednju školu, često puta te srednje škole, i tu sad opet ne želim da nikoga ni da uvredim, ni da povredim, ali iz raznih razloga završe srednju školu i oni koji ne bi trebali. I onda oni dolaze kod nas i nekad se ovako suoče sa jednom strašnom činjenicom da pa trebalo bi nešto malo da se sedne i nauči, pročita, pogleda u biblioteci, pronađe neka knjiga. Oni na to jednostavno, mnogi nisu navikli. Da. I onda tu bude jako veliki problem. Baš, teo sam da se nadovežem na to, Igore, što ste vi rekli, za taj ostatak ovde i ostajanje ovde. Livija, ti ja se znamo, evo, rekli smo 30-ak godina, pre nego što su se kamere uključile, i znamo koliko su se dugo i školovali, koliko si zaista dala sebe da doktorat beš, ili tako, doktorat se sećam prošlog puta, engleskog jezika, ti si ostala ovde. I tvoj odgovor me fascinirao. Rekla si mi, zašto da idem kada je meni dobro ovde? Što znači, ti si našla negde svoj mir, našla si nešto što tebi odgovara, ti si ovde ostala i ti dalje radiš. Da li je to
Ajde da kao, neću da sada pitam, mislim, pitaću da li to važi za ostale. Ili da li isto tako mogu da gledaju na taj način, na primjer? Ja moram da kažem, ja sam prva koja će reći treba putovati. Treba otići, treba pogledati kakav je sve, treba videti naš način, naša rešavanja, druge načine, druge zemlje, druge navike, ali opet ne zato što bi našla ono šta je crno, šta je belo. Nikad to neće ispasti. Ni crno, ni belo. Nego treba znati, ono, napraviti neke prioritete, šta mi je važno u životu, da li mi je važnije da imam turo rudi pri ruci, pa da odem u ovim, ostajem u ovim prostorima ili da odem negde i da imam tri put veću platu, i to je moguće. Ja na Visokoj tehničkoj školi uvek kažem jednu slavnu rečenicu, da se vratim na pitanje diplome. Mi štampamo sve diplome na isti papir. I taj sa 6.02 proseka i taj sa 9.35 proseka. I razlika nije u papiru, nego razlika u tome šta je taj student stekao za sebe. I ono što ja, recimo, mogu da nudim, to su stipendije preko CEPUS mreža, preko sad već i raznih mreža, da odu negde, da steknu iskustva na drugim fakultetima, drugim univerzitetima, da odslušaju tamo neke predmete, da vide tamo način rada, način odgovaranja, način polaganja ispita, da vide ne samo naše laboratorije, nego druge laboratorije. I opet kažem, neće se vratiti sa, ja verujem da se neće vratiti sa crno-belom slikom, nego sa šarenim vidom i širim vidokrugom sveta. Da, ali ima i ona situacija, ok, šaljete studente negde u beli svet, ajde, preko tih silnih mreža, što i sama kažeš, Livija, i oni vide laboratorije, vide neke monstruozne laboratorije, haos, ludilo, vrate se ovde i vide malo drugačije nego što je na zapadu. Naravno da će svi da požele da odu u tu laboratoriju preko, odnosno na zapad, ili se možda varam. Da li, mislim, to nije do vas, naravno, to nije do vas, nego jednostavno ta percepcija kod samog studenta, kako oni vide te stvari, da naravno da će da odemo nešto što je bolje. Ali poznato je da zaista ta ova Visoka tehnička škola strukovnih studija nudi mnogo. I da se ostane ovde, a i oni koji završe i da odu i da nađu neki posao i preko. Ali, Igor, ono što mene zanima, na ovoj međunarodnoj konferenciji Nauka u praksi, da li će tu da učestvuju studenti ili ko učestvuje na ovoj konferenciji? Trenutno, znači, ove godine je odluka bila takva da ove godine studenti direktno ne učestvuju na ovoj konferenciji. Dobro. Učestvovat će direktno na MEHED-u i na SISI konferenciji sledeće godine, jer to je takvog tipa i tu će biti posebne sekcije i za naše studente koji su studenti osnovnih studija, eventualno specijalističkih studija, kao i za studente doktorskih studija, što je bio i ranije običaj. Ova konferencija je više jedan stručni forum gde se okupljaju uglavnom nastavnici ili stručnjaci iz oblasti elektrotehnike, mehatronike, tehničke informatike, i oni dele ili razmenjuju svoja saznanja, nova iskustva na datim nekim projektima na kojima učestvuju. I studenti su naravno dobrodošli da to poslušaju, ali direktno ne učestvuju. Ovo je takav tip konferencije, pošto, kažem, ovo je jedna onako specifična konferencija poluzatvorenog tipa, gde te institucije koje su i suosnivači na neki način konferencije i suorganizatori, jer, kao što je Livija rekla, ovo je putujuća konferencija, svake godine se održava kod drugog organizatora, onda je ovo takav jedan koncept da su predavači iz ovih šest ustanova, dve iz Mađarske, dve iz Nemačke, iz Hrvatske, odnosno naše ustanove, ali naravno mi uvek kažemo studentima dođite, čućete nešto novo, čućete nešto drugačije, pa sad ja se nadam da će da dođu. U ovom trenutku ja ne želim na to da ih teram. Naravno. Jer nema smisla. To je opet jedna stvar neke percepcije naših, ne samo studenta, nego svih i učenika, to teranje ili ne teranje na nešto, gde ja i sada studentima kažem, dobit ćete domaći to i to, ali ne morate da ga uradite.
Mislim, nije ovo sad osnovna škola, neću vam dati jedan, to je vaše. Ako nećete, nećete, dobro, verovatno ćete pasti posle na ispitu jer nećete naučiti, ali to je vaša stvar, zbog vas, ne zbog mene. Zašto bih ja vas na to terao? Isto tako, oni su odrasli ljudi, to su ipak 18-godišnjaci, 20-godišnjaci, dobro, šta je to sad odrastao čovek, ja ne znam. Naravno, ali u suštini naravno. Oni su odrasli ljudi, oni bi morali, mi ih pokušavamo preko predmeta naučiti na to da ako nešto žele, oni moraju to sami da urade, a ne da i čekaju da ćemo ih mi terati na nako nešto. Zato zbog ovoga, u ovom slučaju, studenti direktno ne učestvuju, ali su dobrodošli da gledaju ta predavanja, da slušaju, da postavljaju pitanja, da učestvuju kao, eto tako, kao neko posrednik Naravno. U celom ovom procesu. Sviđa mi se jako vaš stav, svaka čast, Igore. Livija, da li mi možemo da dođemo koji, na primjer, nismo studenti vaše škole? Pa, sad ću da se nadovežem na ono što je Igor rekao. Jeste... Teme su veoma stručnog karaktera, tako da ja mislim u radovima koje sam videla više se baziraju na nova saznanja datih institucija, odnosno tih učesnika sa tih institucija, odnosno njihovih saradnji sa firmama, sa kompanijama iz date oblasti. Da, sad ako je pečuj, onda pečujska, ako je bremen, onda bremenska industrija. Tako da nas sad veoma zanima aj ta neka nova saznanja, nove informacije. Otprilike, jedna od glavnih pitanja koje mi postavljamo jedan drugome je aj priča kako vi to radite. Naravno. I to je to. Znači, kažem, često su problemi, odnosno, osnovni problemi su isti, a rešenja, pristupi su različiti i to je važno da vidimo ko šta kako radi. Ali mi je jako zanimljivo što imate zaista saradnju i sa Pečujom, i sa Bremenom, i sa regionom, i sa Hrvatske, to je zaista na zavidnom jednom nivou. Kada je otvaranje konferencije? Svečano otvaranje je sutra ujutru. U 9 sati. U 9 sati u prostorijama Visoke tehničke škole. Ništa, puno vam hvala što ste bili moji gosti. Još jednom, Igore, čestitke sve u ime UEKO televizije. Družit ćemo se nekom drugom priliku. Imate nešto da dodate? Ja se nadam da će konferencija biti uspešna i do sledećeg puta kad imamo najavu za sledeću konferenciju. Puno vam hvala. Hvala što ste nas pozvali.